Opšta zabuna je nastala nakon glasanja za najlepšu novu srpsku reč. Već danima se ljudi pitaju da li ćemo sada u zvaničnom govoru da upotrebljavamo reči poput duhoklonuće, prohujak, sebić, prikačica, susramlje. Da li su one i na koji način zvanične? O čemu se uopšte radi? Razrešavamo ovu dilemu ovoga jutra, odnosno ovoga dana, sa profesorkom srpskog jezika i književnosti Dubravkom Matović. Dobar dan i dobrodošli na televiziju Informer. Dobar dan, hvala najlepše. Jeste čuli ove sve reči? Evo, ja bih i da pomenem, dakle, one su ušle u uži izbor novih reči sa konkursa, je li tako? Ove koje sam sada spomenula, a to je samo deo sviđ, like, ne sviđ, dislike, selfie, sebić, zrčak, selfie slika u gledalu. Sada zaista je ovako jedan, pa ovdje ima sigurno jedno 15 novih reči otprilike. Da, ali ja bih na to gledala kao na jedan zanimljiv poziv svima da razmišljaju o jeziku, da se vratimo eto malo razmišljanjima o jeziku i da malo uvećamo ljubav prema srpskom jeziku koja čini mi se da je poslednjih godina malo slabija nego što je nekad bila. A iako to nisu reči zvanične, iako to nije akcija koju je društvo, ovlašćeno društvo koje se time bavi, tim stručnjaka koji se bave jezikom i normiranjem, standardom našeg jezika povelo, meni je zanimljiva akcija. Recimo, ova reč duhoklonuće mi je zanimljiva, potpuno je u duhu srpskog jezika, nekako me podsjeća i na neke kovanice Dositeja Obradovića. Inače, to je reč koja je novoizabrana najlepša srpska reč po izboru portala Mala biblioteka iz Londona. Da. Da, to je neka grupa aktivista koji eto imaju tu neku lepu inicijativu. Ja gledala sam njihov sajt, zanimljiva im je ideja. Sad, da li će ove reči... Da li će da zažive ovako među narodom, tako kažem, po vama i po vašem mišljenju? A mi to ne možemo sada da znamo, ali će vreme pokazati. A šta je poenta? Naprimjer, evo sad kad kažem sviđi like, da li je poenta zapravo da se nađu reči koje su podobne upravo za sve ove termine koji se koriste danas obzirom na društvene mreže, na nove tehnologije, na internet i tako dalje? Pa mislim da mi ne možemo da zaustavimo upliv novih tehnologija, inovacija uopšte u naše društvo. Samim tim ne možemo da zaustavimo ni upliv tih reči. Mi imamo veliki broj internacionalizama u našem jeziku. Prvo mislim da treba da bude fokus na rečima srpskog jezika jer mi imamo tu situaciju da naša deca danas u proseku koriste 2000 reči srpskog jezika. Ako uzmemo u obzir da bi naš rečnik trebalo da ima 500.000 reči, moramo priznati da je to problem. A zapravo, kada bismo se svi više bavili jezikom, mi je to našli to neko zadovoljstvo u neku vrstu igre u tome i učili svaki dan nove reči, onda bi i mlađi verovatno videli od nas, pa bi i oni naučili. Evo, kada govorimo o jeziku omladine, da li bi uopšte trebalo da se uzimo u obzir kada je književno prihvaćeni jezik u pitanju? Uvek su postojali narodni jezik. Dobro. Potom je nastao i književni standardni jezik, a postoji i taj žargon, koji uvek paralelno funkcionisao zajedno sa narodnim i sa književnim standardnim jezikom. I taj žargon, koliko smo primetili, se najbrže menja. Neke reči koje su se koristile kad sam ja, žargonske reči kad sam ja bila dete, odavno su pale u zaborav. Da, više ne postoje. Jeste, evo ja često čujem među mladima zaista neke reči za koje ne znam što znači. Da li su to neki novi trendovi ili, ali uglavnom zaživi među njima, rasprostranjeno je? To se samo još brže menja, imam kontakt sa mlađim generacijama. To su u posljednje vreme, tu imamo i globalne trendove, društvene mreže, internet, poznavanje engleskog jezika, to omogućava, ali i tu su brze promene. Ono što su koristili đaci recimo pre 5 godina, te reči više ne koriste ove sada generacije. Tako, ako hoćemo da idemo u korak sa njima, moramo da naučimo i neke njihove reči. Da bismo se razumeli. Evo još jedan podatak, da je jedan kafić tako na Novom Beogradu je počeo da koristi isto novu srpsku reč, konkretno za voćni smuti, i kaže voćni smućak. Pa meni je ta reč smućak zanimljiva. Mislim da je to u marketinškom smislu odlično. Svako ko želi da pije smućak, ići će u taj kafić, ali da li je to nova srpska reč, to će ipak pokazati vreme i ako bude potrebe neki novi pravopis srpskog jezika. A da li su nam potrebne ove reči po vama? Pa mislim da nam je potrebnije da prvo naučimo reči srpskog jezika. Evo ja kažem, naučimo mi stariji, mada mi znamo mnogo više nego mlade generacije. Mlade generacije zaista ne znaju dovoljno reči srpskog jezika.
To se i pokazuje na primjeru. Evo, šta je tu savjet? Hajde da negde odmah krenemo i na konkretno. Dakle, kako bogatiti naš predivni jezik? Pre svega da što više razgovaramo sa mlađima, čitanje knjiga, a recimo za neko brže bogaćenje rečnika, poezija. Zato što u poeziji imate više tih karakterističnih izraza koje imaju šire asocijativno značenje. Da li, evo sad kad pričamo o tome, ja se opet vraćam na ovu priču oko razvoja digitalnog sveta i u kojoj meri upravo razvoj digitalnog sveta utiče na smanjenje vokabulara u odnosu na one koji se stiče upravo ovim što ste rekli, dakle čitanjem poezije, čitanjem knjiga. U sve većoj meri i sve bržim tempom. Sjetite se kad su se pojavili prvi mobilni telefoni pa smo brojali broj karaktera koji kucamo da slučajno ne pređemo u drugi SMS i ne platimo duplo tu poruku. Tada smo već počeli da skraćujemo svoje rečenice. A sada kada su se pojavile društvene mreže i internet, niko više ne prepričava i ne opisuje, nego pošalje sliku ili link. Da li je istina da je jedina srpska reč koja ne može ovako adekvatno da se pronađe zamena u drugim jezicima prilikom prevoda je inat? Pa mislim da ne postoji, nisam stručnjak za engleski, ali mislim da ne postoji recimo u engleskom reč potpuno adekvatna, ali verujem da postoji u nekim drugim jezicima i verujem da ta reč je proistekla iz načina našeg života, iz istorije naše. Kao što recimo Eskimi imaju 40 naziva za različite vrste snega, jer im od toga zavisi život, i samim tim 40 različitih reči za različite nijanse bele boje. Aha, zanimljivo. Zašto je nekako više rasprostranjeno, čini mi se, kod nas da vidimo lokale, da vidimo prodavnice, da vidimo restorane i kafiće koji imaju naziv na latinici ispisan i to onako neku, možda čak i stranu reč, pre nego da to bude nešto naše, nešto autentično i nešto na ćirilici? Čini mi se da je u poslednjih meseci, ne bih rekla godina, da u marketinškom smislu da ćirilica počinje polako da pokazuje svoj potencijal, ali logično je, mislim, mi smo ovde na ovim prostorima jugonostalgičari i svako ko želi da se van granica Srbije čuje za nešto što on radi, naravno da će o tome pisati na latinici, zato što mlađe generacije van naše granice, je li tako, a u našoj okolini, ne znaju ćirilicu često. Ja ću da iskoristim priliku za kraj našeg razgovora. Prvo da vas pitam, koja je negde, zaista ja bih još jednom da istaknemo taj savjet, da istaknemo da danas deca ne izbjegavaju ni onu osnovnu literaturu kad pričamo od lektire, da se čita, da što vi kažete više razgovaramo, više se slušamo i ono što je interesantan savjet svakako je i da se više i češće čita poezija. Ali i pre vašeg savjeta za kraj kojim ćemo da zaokružimo priču, ja ću još jednom da pročitam neke od ovih kovanica, prikačica, koja je zamena za attachment, neželjk je spam, odnosno neželjena pošta, cringe, susramlje, prohujak, flashback, saplačnik, osoba koja će deliti tugu sa vama, večnutak, trenutak koji će se večno pamtiti. Bilo je tu nešto za must have, je li tako? Da vidim, ima uticaj ili uticaj kad to su influenceri, besnemož, must have je besnemož. Ali mislim da imamo recimo reč neophodnost, da već imamo. Jeste, ali već imamo, da, i već imamo neke reči ovde koje mogu da se iskoriste. Recimo saplačnik, osoba koja će deliti tugu sa vama. To su zanimljive igre reči. Imate i među pesnicima one koji prave kalambure, to su zanimljive urebesne pesme. Pa ljudi koji vole jezik. A recimo, bilo je situacija u vreme, recimo, Dositeja, kada je trebalo napraviti nov književni jezik na osnovama narodnog jezika, kada zaista nismo imali reči, jer naši ljudi nisu imali reči iz sfere duhovnog, intelektualnog života, pa je trebalo smisliti nove reči. A danas nemamo potrebu za većinom ovih reči. Zaista, mislim, imamo veću potrebu da se vratimo svom jeziku. A savjet bi bio upravo taj. Dugo je živela zabluda kako poznavanje srpskog jezika i pisanje su nešto od čega se ne živi u životu. A naprotiv, sve veći broj profesija, pa evo i vaša profesija, ali tako, marketing, upravljanje veštačkom inteligencijom, zavise od znanja maternjeg jezika. Tako je. Hvala najlepše na ovom razgovoru što ste bili moja gošća danas.